Jel se desilo nekad da kažem da si čuo za neku teoriju zavere pa se ispostavilo kao istina ili da postoji neka teorija zavere za koju ti veruješ da je istina ili nešto što ono kao odvazilo, važilo je dugo za teoriju zavere pa se obistinilo ili jel ima ili kako gledaš na te uopšte teorije? Pa mislim, znaš kako ja generalno se nešto preterano ne zanimam ovaj, tim teorijama zavera. Volim ono, pogledam po neki klip, ono nešto što je, da kažemo, činjenično. Tipo one teorije zavera što su dokazane da su bile istineta. Sad, Kao koje na su, mislim, primer. a ne mogu sad se setim ono, imena tačno, tipo ono je ono, MK Ultra, onda oni testovi što je CIA radila i to sve. Ne znam, možda verujem u teoriju zavere da je da ono, ma, mislim da to svi živi znao da već činjenica nije ni teorija zavere da Amerika manje više kontroliše sve kroz te proksi ratove i plaćanja svih i svačih i ne znam, recimo verujem da se Jugoslavija raspala najviše zato što su ne znam, Milošević, Tuđman i ovaj, Izetbegović dobili pare od CIA da posveđaju narod, ono. Recimo to je to jedna teorija zavere koje verujem. Ali Ili ima ovo nešto... ostalo, ovo da ne znam, da nas prskaju koronom iz aviona i da je zemlja ravna ploča, da ne znam ja, da nije bilo sletanje na mesec, to naravno da ne verujem. Jel ima neka koja ti je ono baš bila suluda, ono nešto van granica realnosti, a s druge strane, jel ima neka koju si ono odmah poverovao kao, koja ti je ono zagulicala, možda kao je, ovo možda stvarno naš, ima nešto tu? Pa sulude su mi u suštini ove što sam ispomenuo, to ravna zemlja, ne znam, nija sletanje na mesec i to, prskanje korone iz aviona, ovaj, to je po meni suludo, a šta mi ono možda zvuči da je realno, pa ne znam iskreno šta ti kažem. Zato što ja ne volim pretjerano da gledam o teorijama zavere i sve, pa onda samim tim nisam ni upoznao šta je trenutno aktuelno. Jel deraš da smo mi kao narod možda malo skloni tim teorijama zavere? Nama je sve što se desi u stvari postoji neka teorija iza toga. Znači nije mi to smo nego jako, evo je. Jako skloni teorijama zavere. Zato što, ovaj, eto, ajde, vratit ću se opet na ravnu zemlju. Ovaj, ti kada gledaš, ne znam, recimo u Americi, ovi ti ljudi što su verovali u ravnu zemlju, ono, nekako mi je većina delovala kao da se zeze, da troluju, znaš, ono. Bilo je naravno oni koji ozbiljno veruju, ali znaš, onda dođeš ovde i vidiš ljude koji su u tom fazonu i vidiš da oni zapravo veruju u to, znaš, ono. Tako da definitivno mislim da smo skloni kao narod tome i da generalno malo volimo da se lažemo za mnoge stvari i da izbegavamo istinu.